serce drże. Koji su nam pomagali tokom ove kampanje iz medija. Slobodno vas ja pozivam sad, znam da ovo niste očekivali, treba će nam malo sekundi za to. Ajde dođite sa mnom na binu da slikate kako izgleda najlepši narod na Balkanu. Dođite, dođite. Samo budete brzi. I ben može da krene uvijek. Dajte malo svetlo, mislim, kako treba snimiti kalicu.